Možemo da počnemo. Uvaženi gosti, poštovane koleginice i kolege novinari, dobar dan i dobrodošli u Medija centar na konferenciju za novinare Zajedno za Srbiju i Građanskog demokratskog foruma. Iz najave Medija centra videli ste da će na konferenciji biti reči o daljim zajedničkim koracima i ukrupnjavanju ove dve organizacije sa strankama i pokretima sličnih političkih pogleda, ali na konferenciji će biti potpisan i sporazum o saradnji ove dve političke organizacije građanske orijentacije koje se zalažu za Srbiju na zapadu, hitno rešavanje pitanja Kosova i eliminaciju bezobzirnosti iz politike. Vaši sagovornici ovim povodom biće lideri Zajedno za Srbiju i Građanskog demokratskog foruma, gospodin Nebojša Zelenović i gospodin Zoran Vuletić. Ja ću vas zamoliti da stavite maske. Druga molba je, ako je moguće, da isključite mobilne telefone i kada budu novinari postavljali pitanja, ja vas molim da podignete ruku kako bi vam koleginica dodala mikrofon i naravno da se predstavite imenom i redakcijom. Zahvaljujem se i dajem reč gospodinu Zoranu Vuletiću. Da, posle toga ćemo ići na pitanje, da, po potpisivanju, jeste. Reč ima gospodin Zoran Vuletić, predsednik Građanskog demokratskog foruma, izvolite. Dobar dan svima. Jako se radujem ovoj konferenciji i zakazali smo je zaista u jako kratkom i može se reći za političke prilike srpske rekordnom roku. To se tako dešava kada ljudi imaju sličan pogled na probleme našeg države i društva i kada imaju slične planove rešenja dolaska do cilja, o čemu ćemo nešto malo kasnije više mnogo reći i Nebojša i ja. Naime, mi od sinoć imamo i novu okolnost koju ja mislim da je nemoguće zaobići danas na ovoj konferenciji za štampu. Predsednik Aleksandar Vučić je praktično najavio formiranje vlade, potpuno je preuzeo ulogu mandatarke. To nešto nije ništa novo za nas, autoritarni režim oličen u Aleksandru Vučiću, od njega se to i očekuje. Ono što mene lično od sinoć, pa i evo danas pre podne, više onako baca u neku blagu depresiju je što ova naša strana sa svojim analitičarima, političarima ponovo ima potrebu da opisuje to stanje i do beskraja su spremni da to opisuju. Analitičari, političari, ali niko ne nudi nikakvo rešenje. Nije ništa novo da mi danas kažemo da je ovo autoritarna vlast. Ono što će danas biti novo, što ćemo mi ponuditi rešenje kako doći do političkog cilja. Ne smemo da dozvolimo sebi da se skrene politička tema pa da narednih 6 meseci ili godinu dana opozicija razmatra da li treba da idemo spojeno na parlamentarne izbore ili ne treba da idemo spojeno na parlamentarne izbore i već time smo izgubili dobar deo tempa i dobar korak ka organizovanju nas na izlasku na izbore, a neophodno izaći na izbore. Sve ove 3 teme o kojima ćemo danas govoriti su povezane sa baš tim izlaskom na izbore. Ja ovu konferenciju, ovaj sastanak smatram radnim sastankom sa kog ćemo da krenemo u realizaciju naših planova ka ostvarenju cilja. Ono što je nas spojilo danas na ovoj konferenciji je pre 10 dana u emisiji kod Šovljanskog Nebojša je jasno i glasno rekao: Srbija je mesto na zapadu, Srbija ne može da dođe do zapada i Evropske unije ukoliko ne reši najbitnije svoje probleme. Kao prvi prioritet se postavlja rešavanje problema Kosova. Kosovo nas je i uopšte politika nas je zakočila poslednjih 30 godina i zahvaljujući politici i stalnom skretanju pažnje sa najbitnijih problema ne možemo da dođemo uopšte u situaciju da pričamo o pravosuđu, o propaloj ekonomiji, o besperspektivnoj privredi, o zaostaloj privredi, o kulturi koja je propala. Sve su to stvari prioritetne, ali nekako su ugušene i skrajnute i koje se podrazumevaju. Srbija na zapadu je parola na kojoj je nastao Građanski demokratski forum pre 1 godinu i po 2 dana, kada se takođe
politička situacija prelamala u Srbiji oko nekih izbora koji su se održali, kada je bilo potrebno izjasniti se da li smo za jednu listu ili nismo za jednu listu. Naša grupa ljudi iz Građansko-demokratskog foruma je još tada smatrala da je nemoguće formirati jednu listu, da jedna lista ne može da da željeni rezultat na izborima i da to treba izbeći i da se treba se baviti politikom. Preovladao je, nažalost, drugačiji stav, podržan od onih medija u koje opoziciona javnost veruje i na koje opoziciona javnost najviše reaguje, i taj bojkot ništa nam nije doneo, kao što vidimo, osim u Beogradu na 10-ak opština gradskih, gde je morala opozicija posle prošlih izbora u junu da vlada sa 10 opština, i to bi bila najbolja pretpostavka za poraz aktuelne vlasti na gradskim izborima 2022. i ozbiljnog rezultata na predsjedničkim izborima. A sada vidimo da će biti i parlamentarni izbori. Parlamentarni izbori su nešto na što mi ne možemo da utičemo i ja bih apelovao da bar mi ne trošimo toliko energije u objašnjavanju zašto su spojeni izbori ili nisu. Mi moramo da se spremimo da pobedimo Srpsku naprednu stranku u postojećim uslovima, trudeći se da ih poboljšamo koliko god je to moguće, ali nikako se ne smemo predati i već moramo da krenemo u akciju. Cilj Srbija na zapadu je onako toliko jasan da ne treba mnogo to ni objašnjavati. To je mnogo više od članstva Evropske unije, to je kompletan sistem vrednosti i to je ono što je Nebojša rekao na toj konferenciji za štampu, na što sam ja odmah odreagovao. To znači da mi imamo dva stuba spoljne politike i dva oslonca, to su Brisel i Vašington, što ne znači da mi sa Rusijom i Kinom treba da imamo loše odnose. Ne treba da imamo loše odnose, ali zna se šta je naš strateški cilj. Iz tog strateškog cilja proizilaze politike i poslovi koje moramo da uradimo. Prioritetno je rešavanje Kosova. O Kosovu se već priča 20 godina. Po mom stavu, 99. kapitulacijom i potpisivanjem u Kumanovu, Srbija je ostala bez Kosova i Srbija je izgubila pravo upravljanja Kosovom. To je teško izgovoriti, to je ljuta rana, ali mora da se kaže istina i da bi građani shvatili o čemu se radi, mora se istinom doći do toga zbog čega smo mi došli uopšte u tu situaciju. Ne bi bilo bombardovanja koje se danas opisuje, ne samo danas, unazad 20 godina se tako opisuje, kao akcija koja je služila da nama neko otme teritoriju. Nije se niko probudio 99. godine u Briselu, nemajući šta da radi, izbombardovao Srbiju da bi joj oteo teritoriju. Do bombardovanja ne bi došlo, ubeđen sam da nije bilo početka sumanute Miloševićeve nacionalističke politike 90. godine, do Slovenije, Hrvatske, do paradigmi ratnih godina Dubrovnika, Sarajeva, Srebrenice, Vukovara, pa na kraju 98. i 99. na red je došlo i Kosovo, gde je naša vojska i policija u tom sumanutom nacionalizmu proterala gotovo 800.000 Albanaca sa Kosova. Poruka je bila jasna, trebaju nam teritorije, ne trebaju nam ljudi. Ne, mi moramo da okrenemo paradigmu, potrebni su nam ljudi. Potrebni su nam ljudi, danas živimo u 21. veku, ako znamo šta nam je cilj, ako je cilj Zapad i Evropska unija, ne treba da idemo za planovima 90-ih, kada se ostvarivao na jedan ratni način cilj velike Srbije, a sada imamo vlast koja je promenila tu paradigmu, pa ne ostvaruje taj cilj na taj način, nego sanom o srpskom svetu. Taj srpski svet upravo je slomio zube i očigledno na crnogorskim izborima i ostaće srpski svet vrlo brzo i bez Crne Gore, jer kako vidimo, opozicija koja je osvojila tamo vlast, bez cilja strateškog i bez plana šta dalje sa državom. Mnogi su u poslednjih 10-15, ne više, 2 meseca pravili paralele između izbora u Crnoj Gori i izbora u Srbiji. Mislim da paralela ne stoji. Ta paralela može samo da nas ponovo skrene sa nekog puta, jer smo mi u mnogo težoj situaciji nego što je Crna Gora. Mi još uvek nemamo te strateške šine o kojima mi ovdje danas razgovaramo i koje su nas spojile da postavimo Srbiju na te strateške šine ka zapadu Evropskoj uniji. Crna Gora je to uradila i bez formalnih promena vlasti
partijskih. Crna Gora to uradila 96. i 7. godine kada je napravljena reforma unutar Demokratske partije socijalista i može se zamerati mnogo toga i Milu Đukanoviću, predsjedniku Crne Gore, i DPS-u, nataloženi problemi, svi mogući nekog ko tako dugo vlada, ali ono što je nesporno, to vidimo i sada, iako je crnogorska opozicija izašla u 3 kolone, što bi neko da prepiše i ovde, zato se vraćam na Crnu Goru, ne zato što je nešto interesantnija, posebno od ove naše situacije. Mislim da to prepisivanje nije moguće, jer opozicija izašla u Crnoj Gori sa jednom srednjevekovnom kolonom, sa jednom ultramodernom kolonom i sa jednom kolonom koja je nešto između. Ono što sada vidimo kako se dogovaraju, ne ide to onako kako treba i mislim da zbog toga ne treba izvlačiti paralelu ovde. Mi moramo da se bavimo politikom i da počnemo da pritiskamo političkim problemima i da nateramo i sadašnju vlast i ostatak opozicije da počne da se bavi političkim problemima i da komentariše probleme, daje predloge rešenja. Ono što je naša ambicija, to ćemo mi da radimo. Ne možemo da se začaurimo i da kukamo nad sudbinom, evo nema uslova za ova, nema uslova, sada hoće da spoji parlamentarne izbore, to će mnogo energije da nam potroši, 1,5 godina je jako malo do izbora, moramo da se spremimo, da dođemo do atraktivnog kandidata za predsednika, do atraktivnog kandidata za gradonačelnika i da isteramo Vučića na politički teren koji je naš. Evropska unija i zapadne vrednosti nisu njegov politički teren, to je naš politički teren. Mi se 30 godina time bavimo, 30 godina bar ja stojim naspram Aleksandra Vučića od 90. godine i ako optužbe da on trenutno oko Kosova, mi znamo da se pregovara, ne znamo detalje tih pregovora, ali ono što moramo je da tražimo rešenje i da nateramo podrškom dogovoru, da se do dogovora što pre dođe, jer je to Gordijev čvor koji mora da se preseče, ne može da se raspetlja. Ukoliko dođemo do takve proaktivne politike, siguran sam da ćemo dobiti podršku građana. Sasvim na kraju daću jedan primer zašto je to moguće. 2017. godine nismo imali mi ništa bolje uslove nego što ih imamo danas, kad su bili predsjednički izbori. Evo, prošlo je 5 godina skoro, 4 godine. Saša Janković uz podršku Apela 100 dobio je preko 600.000 glasova, u Sandžaku pouzdano znamo da mu je ukradeno 100-150.000, znači 750.000. Beli Preletačević je dobio 300.000 glasova, koji je bio podvala vlasti. Naše biračko telo je glasalo za Preletačevića u tom nekom beznađu ili možda na fonu nekadašnjih belih listića, pa po toj nekoj inerciji. Mi moramo da izbegnemo to i moramo da dođemo do jasne politike, a ne da dođemo kroz komedijaše do opozicije. Kroz komedijaše sa ove opozicione medijske scene nećemo nikada doći do proaktivne politike koja će biti perspektivna za naše društvo i našu decu. Saša Janković, vraćam se na taj rezultat, osvojio je u Beogradu tada 225.000 glasova. Jeremić je osvojio 90.000, Preletačević 120.000. U Beogradu je to bilo 420.000 glasova, a za vlast u Beogradu je potrebno 360-370.000. Ovo su sve bili opozicioni glasovi u identičnim izbornim uslovima, ali šta se desilo? Došlo je do sinergije i građani su i birači prepoznali svoju nadu u nekom političkom prostoru kome se danas i mi obraćamo. Mi moramo da iskoristimo taj potencijal. I pitala me je novinarka da li bih sarađivao sa Pokretom slobodnih građana, obzirom da se GDF odvojio tada od PSG-a, rekao sam naravno da da. Zato što ne posmatram Pokret slobodnih građana ni kroz Sergeja Trifunovića koji je tad pobedio i napravio političku grešku kada je otišao sa Savezom za Srbiju da pravi jednu listu, niti ga gledam danas kroz Pavla Grbovića, gledam ga kroz podršku koju je dobio Janković i 600.000 ljudi koji su verifikovani. To su ljudi koji su jasno opredeljeni. Ja gledam to kao perspektivu i kao našu ciljnu grupu da se obratimo tim ljudima. Nema razloga da se mi bojimo da kažemo punu istinu zbog čega je Srbija ovde gde jeste. Saša Janković je, dobro se sećam, par dana pre izbora
jasno u intervjuu, ja mislim kod Minje Miletić, nisam siguran, rekao da u Srebrenici se dogodio genocid. Naša je obaveza da kažemo istinu, u Srebrenici se dogodio genocid i ljudi su glasali za njega. Nisu se polakomili i rekli, šta ovaj priča izdaje nacionalne interese. Nisu ljudi takvi kako se čini da jesu u ogromnoj većini. Podrška Evropskoj uniji pa i NATO paktu je bila daleko veća i iskrenija 2001. i 2002. nego 2020. Krivi su političari nakon atentata na premijera, zašto se mi nalazimo u ovoj situaciji i zašto imamo ovakav odnos i prema Evropskoj uniji, prema Zapadu, pa i prema NATO paktu. Moramo da se potrudimo da sve te stvari promenimo. Ja sam se oduševio kada sam čuo Nebojšu, to veče sam ga podržao, obradovao sam se pozivu nakon par dana i radujem se ovoj konferenciji, a posebno se radujem našim budućim aktivnostima. Hvala puno. Hvala i vama, gospodine Vuletiću. Reč ima lider Zajedno za Srbiju, gospodin Nebojša Zelenović. Izvolite. Poštovani predstavnici medija, hvala vam puno što ste došli u ovolikom broju na ovo današnje potpisivanje sporazuma. Dakle, kao što je rekao Zoran Vuletić, mi smo se u vrlo kratkom roku i neobično kratkom za srpske prilike dogovorili o tome da nastavimo našu zajedničku saradnju u sledećim mesecima i da u ovom vremenu pokušamo da, vodeći računa o potrebama i čineći ovaj naš dogovor i saradnju što je širo moguće, okupimo oko nje i sve druge političke organizacije koje dele slične vrednosti i ne samo to, nego da okupimo sve one političke organizacije koje su spremne da se na najbolji mogući način suprotstave o jednom ozbiljnom razvaljivanju sistema, države i svih institucija koje danas postoje u Srbiji, a koje brutalno čini Aleksandar Vučić. Kada smo razgovarali o tome, ove stvari koje sam ja negde ponudio zapravo svim ljudima koji sebe smatraju opozicionarima u Srbiji je bio vrlo jednostavan. Dakle, nova lica u politici, vrlo jasan stav opoziciji Srbije na zapadu i uključivanje u rešavanje pitanja Kosova i Metohije. To je ono oko čega smo se mi u suštini dogovorili, naravno ne skidajući sa stola sve one druge teme koje su itekako značajne danas i evo u današnjem sporazumu se baš to i nalazi. Pored onih tema o kojima smo mi razgovarali, naš dogovor je vrlo važan i značajan i tiče se i sprovođenja slobodnih izbora u Srbiji i jedne bazične demokratizacije našeg društva. Sva ova pitanja o kojima je Zoran sad govorio i sve ono što mi želimo da uradimo treba da nas dovede do toga ne da se napravi neka opoziciona kolona ili da se napravi nekakva opoziciona stranka, nego da se stvori snažna Srbija. Naša ideja je da imamo snažnu državu u kojoj ljudi žive dobro. Naša ideja, naš plan je da ta država ne može da bude slobodna i ljudi u njoj ne mogu da žive dobro ako ne mogu da budu oni slobodni. Ako ne mogu za početak slobodno da glasaju. Mi želimo takvu Srbiju i u takvu Srbiju u kojoj se dobro osjeća i neko ko je Srbin i neko ko je Bošnjak. I neko ko je Albanac ili Mađar. U kojoj se dobro osjeća onaj ko ispoveda pravoslavnu ili katoličku veru. Želimo takvu Srbiju. I o tome smo se dogovarali. To je naš plan. I zato sam zaista zadovoljan što ćemo danas potpisati ovaj sporazum koji treba do toga da nas dovede. Pitanje Kosova. Pitanje Kosova i Metohije je jedno demokratsko pitanje. Do njega moramo da dođemo tako što ćemo da izađemo pred građane i da za početak saznamo šta se zaista dešava. Da vidimo da li ćemo mi bolje živeti ako to pitanje budemo odlagali 5 ili 10 godina. A iskustvo nas uči da nije baš tako. I kad uporedimo našu poziciju 90. godine, pa 94. složit ćete se da nam pozicija nije ista. Kad uporedimo 94. sa 99. i tekako nam je pozicija bila gora. Pa od 2000. pa do 2007. kad je veliki broj država priznao nezavisnost Kosova, također nam se situacija pogoršala. I svaki put, u svakom ciklusu, naša pozicija je sve gora. I mi živimo sve gore. I
treba da počnemo da pričamo o svemu tome, treba građane Srbije da upoznamo sa svim tim stvarima i treba da otvorimo taj proces. Mi verujemo da kada ljudi slobodno odlučuju, donose dobre odluke. Mi verujemo da kada ljudi znaju istinu, da mogu u jednom slobodnom procesu koji se zove demokratsko izjašnjavanje građana, da donesu dobru odluku. Da bi to znali, mi moramo da znamo šta je na stolu i moramo da otvorimo potpuno to pitanje. I to je naš zadatak. Dakle, radujem se potpisivanju ovog ugovora, verujem da će naša saradnja biti odlična, pozvaćemo i druge političke organizacije da se uključe i onda da krenemo da razgovaramo o tome sa građanima Srbije. U kom god formatu i na koji god način je to moguće, uzimajući ovdje sve okolnosti u kojima se danas nalazimo, ali evo, odgovorni smo ljudi, imamo šta da ponudimo, potpuno jasno se suprotstavljamo svemu onome što ne valja u našem društvu i imamo plan. Plan je snažna država Srbija. Zorane, hoćemo da pristupimo? Izvolite. Možemo da pređemo na pitanja, izvolite. Izvolite, da li ima pitanja? Izvolite. Izvolite, Vanja. Vanja Đurić, N1, samo da nam precizirate, dakle, da li ste vi već sada stigli da razgovarate i da li ste dogovorili nastupanje zajedničko na nekom od nivoa na narednim izborima i da li ste već sada razmišljali, dakle, da vi hoćete da imate zajedničkog kandidata za predsjedničke izbore, da ćete tog kandidata naći vi, da li zajedno sa još nekim drugim organizacijama ili kako? Samo to da nam pojasnite. Hvala. Kao što sam rekao malo pre, mi se nismo skupili da bismo pravili nekakvu kolonu. Mi smo se skupili ovde zato što smo se dogovorili oko bazičnih stvari, koje smo evo sad upravo rekli ovde pred vama. I vrlo smo otvoreni i široki da napravimo jedan dobar i kvalitetan politički dogovor oko upravo ovih tema o kojima smo razgovarali sa svima onima koji tako nešto dele sa nama. I verujemo i siguran sam da takvih političkih organizacija i tekako ima. I onda ćemo se zajedno sa njima dogovarati i o svemu. Dakle, ovde je prioritet da se napravi jedna relevantna politička grupacija koja može da ponudi nove odgovore sa novim ljudima. Mogu ja? Naravno. Evo, ako mogu ja nešto samo da dodam. Potpuno je lepo rekao Nebojša, okupili smo se i široko su otvorena vrata, ali moram da dodam sa vrlo jasnom i preciznom politikom. Ne možemo da, iskren ću biti do kraja, možda to nije popularno u uslovima kada se očekuje neka saglasnost i potpisivanje o nenapadanju opozicije, da kažem. Nikada nisam ni napadao ni opoziciju ni vlast, obično sam kritikovao ili davao podršku. Ali moram da kažem da su bar meni podjednako daleko i Aleksandar Vučić, koji fingira evropsku politiku, pokušava da zaustavi vreme i odlaže rešenje naših najbitnijih problema, zarad verovatno najbitnijeg svog cilja opstanka na vlasti, ali mi je podjednako daleka i politika Mlađana Đorđevića, koji je bio jedan od ideologa Saveza za Srbiju, koji, evo vidimo ovih dana, na koji način predstavlja svoju politiku i definiše nas kao izdajnike. Ja ne želim da komentarišem te etikete, ali prosto podjednako su mi daleka oba ta politička stava. Mi smo se okupili oko jasne ideje i cilja, Srbija na zapadu, sve što mora da se uradi do tog cilja mi ćemo uraditi. Kogod vidi sebe
da je spreman da nam se pridruži, rado ćemo ga primiti i nećemo imati nikakve moralne inspekcije u tom prijemu. Hvala. Izvolite, da li ima još pitanja? Ako pitanja nema, zahvaljujem se što ste prisustvovali konferenciji.